Ćao, konačno je sa mnom Dunja. Posle godinu i po dana dogovaranja da nešto snimamo zajedno. Pregovori su bile intenzivni. Da, i ovo je već koliko jedno, 2-3 puta smo kao dogovorimo se, pa ajde, aj samo da ma nešto iskrslo da pomerimo i sve tako. Snimili smo za Dunjin kanal neke tako bisere svoje iz života i neke tako činjenice o nama koje možda niste znali. Dunja će pokazati... Koje sigurno niste znali. Koje vrlo, vrlo, da. Dunja će pokazati svoju moć editovanja da tih sat vremena naše priče da svede na nešto. A danas ćemo da snimamo nešto što, ja mislim, ceo YouTube bruji od toga, to je kako smo se šminkali u srednjoj školi. Što mislim da je posebno zanimljivo za nas koji smo išli u srednju školu pre više od 15 godina. Samo je razlika u tome što ja sam školu srednju upisala možda 2004. Ja sam je završila pre 15 ili 16 godina. Znači razlika je malo u trendovima, to hoću da kažem. Vrlo je razlika u trendovima. I mislim da je razlika, ti si išla u dizajnersku, ja sam išla u gimnaziju. Tako da, pretpostavljam da ste se vi više šminkali jer, znaš, vi ste umetničke duše. Ne, mi smo se više, čini mi se da smo se više farbale nego što smo se šminkale. I mislim, vidjet ćete u nastavku šta je bio moj akcent. Dobro, hoćemo odmah da krenemo. Hajde. Definitivno, po ome što smo stavili ispred sebe, definitivno imam mnogo manje proizvoda, jer u to vrijeme kad smo se mi šminkali, niko nije šminkao obrve, takve stvari. Da. Tako da. Ovako samo, jel imaš belu olovku? Ne moraš. Da. Ja moram samo da kažem pre svega da moj prvi pokušaj šminkanja, nisam tad, možda sam išla u osnovnu školu, moja mama je imala neku, možda je to i nude boja olovke za oči, više vukla na belo i ja sam to uspjela da stavim ovdje ispod. I izgledala sam kao da sam bolesna, znači zamisli sad nemaš ništa na licu i samo belo ispod očiju. I tako sam jedan dan otišla u prodavnicu i pitala me žena da li sam se razbolela. Da li ti je dobro? To je moj prvi pokušaj šminkanja. A drugi? Za druge, ne znam šta ste vi, žao mi je što nisu proizvodi više dostupni. Upravo biram puder, pa se razmišljam, Max Factor je bio prilično in. A vidim ja sve tebe je bio Max Factor, i ovo menja Max Factor. I još kad kažu kao šminka, profesionalni šminker, daš kao, i ti si kao, aha! Idemo redom, da. Sve mi daj, da. I ti si imala Max Factor puder, jel? Naravno, ali je to bio, ja se još uvijek sjećam kako on izgledao, to je bio puder sa šljokicama, ja ću to pokušati danas da dočaram. On je bio pun šljokica, tako da ti kad izađeš na sunce, blokiraš vid. Naprimjer, ako prelaziš ulicu i sad ide automobil, on te uopšte ne vidi zato što blokiraš mu vid. Ja sam vidjela sliku. Da, ti si vidjela koliko je realno. I puder se je birao prema tome koliko želiš da izgledaš preplanulo. Znači, ne realnost, nego, eto, tako. Znači, preplanulost. Pocrnila sam majke mi dovde. Eto. Ja kad sam išla u srednju školu, tečni puder je bio gotovo nepostojića stvar, barem kad sam dao ništa. Ja sam tečni puder prvi put stavila na lice sa 30 godina, da li veruješ? Majke. Prosto nisam nikad. I ja sam bila veliki fan Max Factora, nekih proizvoda sam i dan danas. Tako da je moja najvažnija stavka mog šminkanja bio Pan Stick. To je jedna od stvari koja je stara, dobra i ne znam od kad je to u prodaji ako sam ja tad koristila. Pritom sam ja tad to snimila od moje mame. I korektor je išao isključivo na podočnjake i na bubuljice, dakle nikakvi highlighti i ostalo, nego svuda gde su problemi. I obavezno prstima utapkavanje. Znaš šta je kod mene, na primjer? Mi se nismo šminkale svaki dan. Znači, šminkanje je bilo za školu jednom ili nijednom nedeljno. Znači, postojala samo jedna devojka, ona je pre išla, ja sam išla u Staru Pazovu u srednju, a ona je išla, još to lepo izgledam, ljudi koji su gledali ili koji će gledati video na mom kanalu, znaće zašto me je devojčica iz Meka oterala, ovako sam izgledala, sad sam kao Dželjana, majke mi ti kaže. Bila je samo jedna devojka, ona je došla iz neke gradske škole, na primjer grafičke ili neke, ne sjećam se. I ona se šminkala svaki dan i mi smo bili u fazonu kao vidi ovu budalu, kao šta se šminka, znaš, nismo se redovno šminkale. Aha, ali kad, a jeste i vodili računa da imate liniju ovdje? Pa, mislim da ne pretjerano, mislim kao i, znaš, sad linija manje više, ali vrat se nije računao. Do duše, ne mogu da kažem, nisam baš ovoliko tamniji puder koristila, ali taj puder jeste bio onako za preplanulu devojku, ne sigurno, znaš, za mene. Korektor, naravno, nismo koristili, mislim, ti si napredna za mene. Ja jesam ovaj Pan Stick, nije bio kao, znaš, ti si napredna za mene, korektor nije bio.
kod mene sljedeća stavka bio kameni puder, ovdje je sad Rimmel Stay Matte, ali to bio Max Factor, mislim da i onda naravno su prodaje nešto cream puff, ona njih obožavala. Da, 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 ima to, postoji, da. Naravno sunđer, što prljaviji, to bolji. U to vrijeme mislim da niko nije pričao o tome da neke stvari treba se čiste i da se peru, nego kad potrošiš puder tako i baciš taj usijani sunđer. Da, da, da. Koji nije nešto sljedeće. I to mi je služilo da se matiram. Tad sam shvatala da to postoji. I to je jedina stvar koju sam često nosila sa sobom, inače nisam već sve drugo. Ja sam meni je vrhunac šminkanja bio, znači ovo što sad radim. Tečni puder, olovka u oči i maskara. Mislim da je u stvari najveći problem bio u tome što tad ljudi nisu radili obrve. Da si na sve to, ti samo imao obrve, izgledao bi kao da si normalna. Da, da. Znaš. E da, meni sad nezgodno jer ja imam ovo japanski iscrtane obrve. Da, da, da. Da, gotovo nemaš, uopšte nisam imala. I sjećam se da je, kad sam ja išla u srednju školu, bila popularna, ako se sjećaš, L'Oreal maskara sa dva kraja, kako bila ne. Je crno-zlatna. Kako ne. I to je kao bila kraj maskara, kao ako si to imao, kao bio si najpopularniji u školi. Tako da, ovo jeste jedna od mojih omiljenih superstar, mislim na isti fazon je, kao i ta. E, ja meni onda bio bronzer, isto ovaj Max Factorov, i bila je golden i ova druga neka varijanta, bronz valjda. I sada ima, golden, imaju i isti oni. Imaju, isti ti, znamo. Eto. Ali sam koristila taj koji je bio mat, nije taj golden, on ima neke roze šljokice, ali je vrlo važna stavka za razliku od sada je bilo da mora se staviti bronzer na nos. Jer se tad išlo na varijantu kao pocrneš, stavljaš samo tamo gdje si pocrneo, a gdje sam pocrnila na moru, nego sam pocrnila ovdje. Aha, jasno, jasno. Dakle, jasno, bronzer ide svuda i tako smo mi pokušavali da budemo tamni. Rumenilo je bilo potpuno precijenjeno i rumenilo su nosile seljanki. I znaš da meni je danas čudno kad vidim da se devojčice šminkaju u osnovnoj školi, pošto kod nas kada bi u osnovnoj školi došao, sjećam se jednom je jedna drugarica iz razreda, došla našminkana, mislim našminkana, ne znam, možda imala maskaru. I nazavica iz istorije samo što je nije izbacila, mislim, ne možeš da dolaziš našminkan, ovo ti je škola. Ja dolazim do najvažnijih detalja, to sam vam pominjala jedno 104 puta do sada. Imala sam dve pupa senke, onako kao... Pupa je bila popularna i u moje vrijeme, to mi je bilo kao kupila tetka u Italiji, vidi. Da. Pobedila sam, jedna je bila svetlo i tamno plava, druga je bila svetlo i tamno zelena. I zelena mi je bila kao gotivnija, kao sad će moje plave oči dođu do izražaja. Ove, tako da, eto, sad ću vam pokazati kako je to izgledalo, naravno sa ovim čudom. Nesresnim aplikatorom. Da, i obavezno neka ovako bela sjackava senka, to ide ovdje gore. Pa se onda to pojačno razmaže. Da misli, kad bi ti neko rekao kao stavi u pregib. Oću, kako da ne ušta ga stavim. Gdje kažeš? Dobro, tako. Nedavno me mama podsjetila, imali smo jednu komšiju koja je bio baš onako zgodan i ja nikad nisam razumela što on mene ne konstatuje kad sam je baš super. Da bi posle, ne znam koliko godina smo imali, smo se upoznali i onda mi je rekao, bože, ja se tebe uopšte ne sjećam kod deteta, sjećam se samo da si imala nekako nešto ovako na očima. To nešto ovako, sad ću vidjeti kako je izgledalo. Bože mili, ja s ovim ne znam da radim više. Sreća popala, eto u bici. Znaš šta je meni isto žao? Obrve, kao što su tvoje iscrtane, moje su sad, da kažeš, pune. Nisu meni ovako obrve izgledale kad sam išla u srednju školu, pošto to se stalno čupkalo, stalno se nešto radilo, razumiješ? Da, obrađivalo se. Mislim, moja dnevna šminka bi ovako izgledala sa, ajde kažem, malo primjerenim puderom. Ali to ćemo mi sad da ispravimo, pošto taj moj puder imao toliko šljokica da je zaustavio saobraćaj. Ja ću sad stavim iluminator suda po licu, jer to otprilike opisuje kako je izgledao moj puder. Jako lepo. I ja ne znam zašto su izbacili taj puder, mislim. Kad je fantastičan, to je bilo fantazija, da. Eto ko, ovdje je vrlo važno da se dobro utapka zelena u unutrašnji ugao. Znači, to je bilo vrlo važno u to vrijeme. Kao trava zelena i pokisla trava zelena. Strašno, strašno, sramoto. Tako, ali ovo nije bilo, ovo je bilo zelenije, čak to mora da se ovako, nije imali naš ovo kao tamno, bilo, da, zeleno da, je bilo. Ti sad već krenulo po pregibu, da se ne, življa. To, ne, to je slučajno, to je pobegla ruka, zato što ne znam da radim sa sunđerom, inače, bože, vidiš, sad mi je već primjerenija boja, razumiješ, sad je, a sad je to kao došlo. Lepo, sad lepo, već sijaš pomalo, sam zadovoljna. Fantastično. Nadam se da sam dovoljno potamnila nos. To mi je vrlo to sam želela. Max Factorova maskara je masterpiece koja je odlična, a tad je bila 2000 kalorija. A pa dobro, i sad, sad imaš ljudi koji ne žele da se odlepe od 2000 kalorija. E, ali vrlo važno vidi da se desi ovo, znači da se stvar zalepi.
da se zna da imaš maskaru, jer ako se mnogo odvoje trepavice, onda ne znaš da ih da imaš. Da se jedna za drugu, da napraviš nožice, mrežu, tako, zvane, tako, da, i dođe Spider-Man. Zato što se onda vidi da ti imaš maskaru. Jasno. Jer ako to nije zalepljeno, onda to nije to. Ja ću samo da, Ani sam sad pokazala neke slike i inače sam, ovo bi bio moj izgled, na primjer, za srednju školu, tim danima kad je bio poseban dan, kad si imao pola sata ranije da se našminkaš. A svim drugim danima ne bih se uopšte šminkala, međutim, kada se pojavio taj trend, mislim da je to 2009. gde su svi imali kao brow game on fleek, kao svi su imali neke obrve. E, tad sam ja pokušala sa, slagat ću vas da li je bio crni ili tamno brown krayon, ja ću sad pokušati sa ovim tamno brown. Jao, obrvice. I da vam pokažem kako sam, odakle sam ja došla do današnjih obrva, to želim sad da pokažem. Put. E, razvojni put. Gledala sam i slike, ne liči na sebe, apsolutno, druga osoba. Ja ličim na sebe, sam izgledam ko kreten, ali ne, ona ne liči. Ne uspevam da zalepim dovoljno, vuče mi ruka sama da odvaja. I da, maskara ide u 3 do 73 sloja, sad zavisi da, koliko imam, vremena, koliko sati imam vremena, da. E, ako ovdje se malo zalepi za donju trepavicu, odnosno donju ovu ivicu maskara, to super jer da dobijem. Znaš što mi je strašno? Kada sad vidim devojčice koje, da kažeš, idu tu neku srednju školu i sa puderom, full coverage. Ja, prosto, znaš, i to je onaj princip, prvo staviš puder pa preko kako montiraš pa kao da ne mrda. To mi je i stvarno mi je strašno. Šteta bre da se dopaciraju, nema potrebe. Ja sam se, jedva stizala se obučem za srednju školu, a kamoli ja ću, Ana, tebi morati u ovaj video moraš da ubaciš ovu sliku sa mojim obrvama. Ajde, čisto molim da, te, daj, a ja ću pokušati neki moj da nađem pa da ubacim. Da, čisto da ljudi ne misle da ja izmišljam. Mislim da smo sad stavili dovoljno ovih trepavica. E da, a sjaj za usta. Nisam koristila karmine nikad, nisam, ali sam imala neki na ovu foru, nešto to, roze pa šljokje pa to da se zna. Ovo inače mnogo volim, ali mislim s ovim zelenim fantastično. Ja se sjećaš da u stvari tada uopšte nije bilo nekih brendova da ti sad mnogo biraš? Ja ti danas imaš, da. Ja eto što se sjećam te L'Orealove maskare, a od pudera i sve nisi ti imao ništa nego Max Factor. Mislim, zato što mi koji smo želeli da budemo profesionalni šminkeri, pa onda šminka profesionalni. Bilo je vrlo logično da je to izbor, aj si zadovoljna. Kako se, Ratovi zvijezda. Obrve me muče, znaš kako bi bilo lepo da nemam i obrve. Da, tačno tako, da. Da su mi lepo plave obrve, mislim da je to to. Da vidim obrvice. Srce moje. Zlato. Baš si lepa. Ja da? Baš si onako. Pa, a što misliš jednom ovako da odem u izlazak? Može sad da odem da popijemo kafu ispred. I imala sam strašno gusu i kovrđavu kosu. I to je bilo ovako na sve strane. I stvarno, nikad se nismo spremale, kao sad znaš, skockavale za školu. Da, nismo ni mi, da. Nismo ni mi, osim da smo... Nismo ni mi! Ne, spomenula si u mom videu da si volila da gledaš Ninja Kornjačeg i evo stvari bravo, vidim odakle je povukla te zelene oči. Da. Zovite me April. April O'Neil na delu. Da, eto. Smo se picnule. Ako nas neko zna iz perioda srednje škole, neka piše dole kako mu se ovo čini. Nemoj! Da li smo ispoštovale. Pokušat ću mesu kod mame sve slike, pa nisam uzela, pokušat ću ja da nađem neku reprezentativnu i bar da zamolim mamu da mi slika pa da mi pošalje čisto da nešto ubacimo. Da možete da vidite ove lepotinje. I javite nam kako nam je lepšo. Obavezno. Ja mislim da je pa lepše bilo prebrati. Pa, realno. Sad je to brže. 20 minuta, ti do, minimum 20 minuta, nekad do 40, nekad zapevaš se. Da, da ću da eyeliner, halo. Eto, problem. Ništa, ostavljamo vas, idite kod Dunje, pogledajte, visera, lepo smo se zabavile, ako imate vremena ili ako dolazite od Dunje, dobrodošli i vidimo se. Ćao! Ćao!